da, i sigurno da će biti još ovakvih, ovakvih razgovora, pa između Ane i Anđele, kako tebi Majo deluje? I Anđela, pa evo i Ana, od kako ušlo zadrugu. Pa ne, Ana je definitivno jedna žena koja je pogubljena. To i ona sama kaže, da. S razlogom, veoma s velikim razlogom je pogubljena. Ipak su to godine zajedničkog nekog stvaranja. Ona je žena sad u razvodu. I u najgorom periodu je za sebe ušla unutra. Njoj treba jednu godinu dana da dođe sebi, ne dva meseca, tri meseca. Veoma jedan dug period. I ona je u tom, moje mišljenje, u najgorom periodu za sebe ušla unutra. Ali, naravno, ušla je zaradi pare, što je sasvim razumljivo. I sasvim legitimno, da. Prilika je takva. A Anđela jeste pogrešila devojka i treba da bude apsolutno svesna toga. A što ona donekle nije. Ima taj stav, veoma bezobrazan stav, moje mišljenje, i prosto navlači gnev na sebe. Gnev, umjesto zaista da se pokrije, da zaista prihvati, ona ne prihvata negde svoju krivicu, moje mišljenje, nego ona prihvata što je drugi kažu, e pa reci ja sam sad kriva, i ona nekako to sad, e ja sam sad kriva za gledaoce, ali ona istinski to ne prihvata. Ona istinski to da, nije svesna toga. Da je ona akter toga. Glavni krivac je naravno Zvezda. Ma naravno. Ali ona je akter toga. Da. Da. Sada mnogi sada spekulišu kolika je krivica u procentima kada gledamo mušku, žensku stranu. Mislim da to ni ne bi trebalo tako da se tumači ili sada da neko je kriv, a neko nije kriv. Prosto učinili su nešto oboje i to je tako. Toga sad ne može ni da se pobegne. Kakav je vaš stav, Dejane? Pa, Dušice, ja sam je malo pre napomenuo, zbog prirode svoga posla ja stvarno ne stignem da ih. Ali znate šta se desilo? Znam uglavnom šta se desilo. Ja stvarno ne bih da komentarišem nešto niti Zvezdana, niti Anđelu. Anđela je prvo godina moje dece, tako da stvarno ne bih. Na kraju krajeva je mlada i ako je nešto pogrešila, stvarno ne znam šta je sve što načujem, ja tako što mi neko pošle da čujem od ovih drugih. Iako je pogrešila mlada, ima pravo da ispravi svoju grešku. Izvinite, ako je neko mlad, onda ima pravo da bude. Pa ne, ne mislim na to. Mlada sam. Ne mislim na to. Šalim se ja malo. Život je pred njom. Mlade smo. Mlade smo. Vas Zvezdan i Ana su verovatno malo ljudi u zrelijim godinama. Znaju, donose odluke verovatno malo racionalnije. Sad je to što kaže Maja, malo je specifičnost zatvorenog prostora, pa je to malo nezgodno, ali svako donosi odluke svoje i posledice za svoje odluke snosi. Jeste, naravno, naravno. Manja, si htjela nešto da kažeš ili? Hajde nastavimo da gledamo što se još to dešavalo sa njima, pa ćemo vidjeti i Anu kod Marka Đedovića.